Ja bih pre svega čestitao svojim igračima za jednu tešku utakmicu koju smo priželjkivali, ali vrlo teško osvojili tri boda. Tako da smo se vratili malo u igri i već u četvrtom kolu smo osvojili ta tri boda koje će nam mnogo značiti za dalji tok prvenstva. Stekao sam utisak da se malo posustalo krajem drugog poluvremena, da je gost preuzeo inicijativu i Boga mi zapretio ozbiljno. Pa upravo ste, baš je tako, međutim nedolazak nekolicine igrača od zadnjih nedelju dana i možda dve nedelje, to je u vezi posao, Tigar se u Tigru rade, nedolazak na posao i tako da je popustila i koncentracija, a i verovatno malo fizička sprema koju smo već imali na početku prvenstva. Međutim, ipak su tri boda najvažnija. Šta vas očekuje u narednom kolu? Pa šta da vam kažem, mi smo priželjkivali ovu pobedu koja nam mnogo znači. Možda su igrači u Grču malo više strepeli od tog rezultata, međutim, mi smo imali dosta zrelih šansi u prvom poluvremenu, nismo iskoristili. Što se tiče dalje toku prvenstva, već u nedelju idemo u Zaječaru, Kablovi nas čekaju, jedna ekipa možda našeg nivoa. Pokušat ćemo da i tamo ostvarimo neki rezultat, samo da se ne izgubi utakmica.